Tako da vrhovno biće u stvari je tvorac. A on stvara druga bića. Stvara u večnosti, stvara duhove, a u vremenu stvara duše. Postoje duše koje imaju samo disanje. To su biljke, određene saprofitne bakterije. Postoje duše koje imaju disanje i kretanje. To su već primitivni oblici životinja, bakterija. Postoje duše koje imaju disanje, kretanje i već nekakve rudimentarne pojave razuma do veoma razumnih, odnosno veoma inteligentnih životinja. I konačno postoje duše koje imaju duh, koje imaju slovo, koje su slovesne i duhovne. Jel taj srž duše, jel duša kao takva je, ona je u suštini samo život. Ali ličnost i svaki od nas, sve su naše duše iste, ljudske duše, ali naši duhovi se razlikuju. Oni su duhovi ljudskih duša, ali ti duhovi su u stvari naše ličnosti, naše razlike i lepote u razlici. To je, znači, ono što je nama tvorac usadio, a to je ta duša duše koja mi njega možemo da spoznamo. Razumom to ne može da se spozna. Zato kažem, možda će me neko kritikovati, ali i životinje imaju razum. I vrlo razvijen. Razum to je samo jedan operater u stvari u našem mozgu koji nama obezbeđuje svakodnevni život. Da znam kada prelazim preko ulice da moram da pogledam levo desno, da moram da zarađujem, da moram da jedem, da moram da spavam, da moram da odgajim svoje dete, da ga pošaljem. To je razum. Mnogi životinje imaju veoma razvijen razum, nažalost vrlo često razvijeni od mnogih ljudi. Ali jedino je nama dat duh. Duh ili srce, kako kažu sveti oci, ili tajni čovjek srca. To je u stvari skriveno biće u nama koje je stvoreno za slobodu, za volju i za ljubav. I kako je predivan život kada su te tri sile duše, duha zdrave, kada su funkcionalne, kada su onakve u stvari kakav ih je tvorac i smislio i stvorio i prosto pustio ih u pokret, u radost. I to smo mi u stvari. Mi smo duše. Mi smo stvoreni u vremenu.